Gospodine Tolić, obično kaže naš narod, pustite čoveka u kuću da mu vidiš kakav je. Dakle, mi smo ovde kod vas u komunalcu, vi ste krenuli u uređenje vaše kuće, da tako kažem. Evo, na red je stiglo i asfaltiranje. Jeste, naša kuća je dugo bila nesređena, a smatram da jesmo dobri domaćini, pa je red da i kuća bude, jel tako, uređena. Ovo smo čekali godinu i nešto više dana, ovo asfaltiranje. Sve se nekako tako padalo, nismo imali sreću, da kažem. Evo, najzad radimo i to, i to će ovde otprilike biti finiš onoga što smo radili već i u prethodnoj godini i u prethodnim godinama. Time uređujemo našu kuću, lepše će izgledati. To je ono za oko, a ono što je važno, kao javno preduzeće, mi podižemo vrednost naše imovine, vrednost našeg kapitala, tako da nije to tek tako bacanje par uzalud, upravo je kontra, dakle, time podižemo vrednost naše firme, što je dobro. Smatram da smo dosta u prethodnim godinama uradili na sređivanju grada i da je došao red da, eto, i ovo naše ovde malo uredi. Radove izvodi pirotska firma Drumovi, vidim, obično novinari pitaju za one cifre, koliko sve ovo košta. Pa vrednost tog projekta je negde oko 5 miliona, sredstva su obezbeđena, iz vaših para sve radi. Vreme nam je naklonjeno, jer nije, ali trebalo bi da se sutra sve završi ako nemamo neke obilne padavine.